Mi kao Đokovića tako nama. A? Kao Đokovića. Kako vole svi da gledaju taj semafor, to je strašno. Nađa, mora da radiš, Nađa! Sedam, Nađa, još malo, ajde! Ostani sad.
i Nađa. Ajde, Nađa! Nađa, mora da radiš, Nađa! Tako je! Nastavi, Nađa! Nastavi, Nađa, nastavi tako, ne! Ti prva, Nađa, ajde! Nađa, ajde! Tako je, ti prva! Ništa ne. Ruka je boli, kaže. Pa dobro, sad nek stisne zube još 10 sekundi, šta sad, gotovo. Šta se ovi žale? Pa ne znam. Bilo je neko guranje, ali je obostrano sad, ne znam. Kacigu, Nađa! Šta da je bila glava? Ne, nego nešto opominje za kacigu da je stavi, ali nisam skapirao šta pokazuje, nije. Pa da. Ne, oni su se gurali obostrano po... A ako si opomenuo, onda mora oboj da, mislim da da, ne znam. Nađa, još 10, Nađa! Još 10, Nađa! Još 5, Nađa! Još 5! Tako je! Prva, ne! Tako je! Kraj, bravo, gotovo! Bravo!